Mislim da bi sad, pošto ti ne razumeš težinu te reči koje si ti meni izgovorio, tebi to nije... Stvarno me prekriš, posljedno da li šest naravno ti da kažeš. Slušam te. Ti ne razumeš, tebi je to bila šala, meni nije šala, niti će ikada biti. Zato što da sam ja čula to od tebe, da ti to tako po kući govoriš, imao, ja se ne bi uredila. Da to tvoje neka uzrači za tipa, kada tebi kažem ti si debil, ja to kažem svaku drugoj osobi. Ja moje najbolj drugarice kažem ti si debil uroku pepinuta šest puta. Kad se svađam s njom. Ali kada ti kažeš reč koju ja nikad u životu nisam čula izašla iz tvojih usta, nego sam čula samo kada se neki... Sto puta sam to rekao, dobro. Ja nikad nisam čula. Ja sto puta, koji si ti nakaz? Znaš kome si rekao? Miljani, Jelani Golubović i tako dalje, i tako dalje. A viš ti kako ti to iz krajnosti u krajnosti... A što ne možeš da pokušaš da me razumeš? A ja tebe razumem, ali ja samo ti kažem da se pokušaš... A možeš da me sasušaš negdje...